skloniš kocku, kapiraš? Imamo iznenađenje večeras. Ja dolaziš u halterima. Ne. Nikad ništa dobro nisam dobio za rođendan. Ne, majke mi, mogli bi da se obučiš nešto naš? Da ti pokažem. Se ne vidi? Da to za večeras? Baći. Ujebate. Baći. Ujebate. Ima se digla. E, beži! Digo mi se jebote! Majke mi! Majke mi! Ti jebote!